šumovitoj dolini Draganačke reke, na putu od Gnjilana ka Novom Brdu, uz blagu uzvišicu odvaja se put za manastir posvećen Svetom Arhangelu Gavrilu, svima dobro znanom kao Draganac. Izgrađen je na mestu srednjovekovne crkve, između 1865. i 1869. godine. I danas je jedini živi manastir u ovom kraju, koji vernici nazivaju svojim duhovnim svetionikom. Prvi put se pominje u darovnici srpskog kneza Lazara 1381. godine, a prema narodnom predanju, manastir kao i okolno selo dobili su naziv po Lazarevoj kćerki Dragani. Istoričari ne znaju sa sigurnošću ko je bio zadužbinar i ko je osnovao manastir, ali narod kaže da je to bio car Lazar. S obzirom da je njegovo rodno mesto Prilepac jako blizu manastira Draganac i s obzirom da je najstariji dokument gde se Draganac spominje Ravanička povelja iz 1381. godine, gde se Draganac spominje kao metoh manastira Ravanice, postoji dosta argumenata za tu tvrdnju da je i za to predanje da je to bio car Lazar, a da je manastir posvećen njegovoj ćerci Dragani ili pak da je se osnovao na zemlji koja je pripadala Dragani. Te otuda i samo mesto dobija ime Draganac. Prema drugom predanju, manastir je podigao Konstantin Nemanjić, sin srpskog kralja Milutina, jer kupola ovog zdanja nalik je onoj iz Gračanice. Ne možemo sa sigurnošću tvrditi. Ono što se u 19. veku pominje prilikom obnove hrame jeste da je bila želja meštana ovoga kraja da taj hram zaliči na Gračanicu. Oni su to u nekoliko ispunili sa tom kupolom. U svakom slučaju, manastir Draganac je specifičan. On je pre svega iz tog srednjovekovnog perioda i kada govorimo o ovom manastiru, spominje se još 1381. godine, znači u povelji kneza Lazara, a isto tako spominje se i 1400. godine, znači sam Draganac, kao i 1455. godine u turskom popisu kada je on uništen, on je stradao, a voljom meštana, znači okolnih sela, kao i sveštenika Mitka, koji je bio i straže, koji je bio i prvi igoman ovog manastira, ovaj manastir je obnovljen 1868. godine, kada su oni podneli zahtev knezu Mihajlu Obrenoviću da učestvuje u obnovi ovog srednjovekovnog zdanja, znači na temeljima srednjovekovnog manastira, obnovljen je manastir Draganac, kada je dao 100 cesarskih dukata u ono vreme i imao je učešće i to piše upravo na ovoj tabli iznad ulaznih vrata u manastiru. Tada je obnovljen manastir Draganac, a inače on je osvešten 1900. godine od, znači, tadašnjeg vladike Dionisija. Manastir Draganac je posećen ne samo nedeljom i o praznicima, već i svakodnevno, a gostoprimiva bratija je uvek tu da svakoga ugosti i sasluša. Velika je radost. Sveti vladika Nikolaj kaže, ako smo išta od Hrista naučili, onda smo se mi Srbi naučili gostoljublju. Tako da je zaista velika blagodat koju svi osjećamo kada otvorimo kapije našeg manastira i kada možemo zajedno da zajedničarimo i da zajedno slavimo Boga. Eto, tako da se trudimo da i se stvore ti materijalni uslovi kako bi se ta naša želja i kako bi se naš razlog boravka u manastiru još više ukrepio i potpunio. Draganac 26. jula obeležava hramovnu slavu, sabor Svetog Arhangela Gavrila, kao i petog dana posle Vaskrsa, na Svetli petak, praznik posvećen Presvetoj Bogorodici, koji se u bogosluženju naziva i živonosni istočnik.
Ovaj praznik se u ovom manastiru slavi vekovima. Slava Bogu, mi nastavljamo tradiciju naših svetlih predaka da proslavljamo Istočni petak koji se vekovima proslavljao u manastiru Draganac. Čak onda kada je svetinja bila porušena, narod je se sabirao pored čudotvornog izvora vode. A upravo naša pravoslavna crkva je ustanovila ovaj praznik kao praznik posvećen svim celebnim čudotvornim izvorima vode. Eto. Tako da danas se molimo Presvetoj Bogorodici da nas blagoslovi na svom živonosnom istočniku i da se svi zajedno ukrepimo i sabiramo tokom cele godine. Svečano je na Svetli petak u Dragancu bilo i ove godine. Liturgiju je u sasluženje monaštva i sveštenstva pred mnogobrojnim vernicima služio vikarni episkop Novobrdski Ilarion, donedavno i starešina ovog manastira. Mi ovde sabrasmo se samo zbog toga što želimo da živimo. Čovek čezne za pravim životom, čezne za slobodom, čezne za ljubavlju. Čovek je stvoren da bi se ostvario kao slobodno biće, da bi živeo ljubavlju i da bi slavio život. U ove praznične dane, vaskršnje dane, slavimo ne slučajno i Presvetu Bogorodicu, iz koje je istekao život, iz nje kao živonosnog istočnika, kao izvora života, je došla voda živa. Ona voda od koje se više ne žedni, nego ona koja nas vodi u večni život. Onako kako je Gospod Hristos govorio ženi na izvoru, onoj ženi Samarjanki. U današnji dan, u današnji praznik, treba da slavimo i slobodu ljudsku i veliki dar toga što se naziva obraz i podobije. Zato što da onaj koji je saznan po obrazu i podobiju nije pristao da učestvuje u velikoj tajni spasenja, ne bi se ni rodio život. Porti podno manastira nalazi se izvor živosti, odnosno isceliteljski izvor vode. Episkop je osveštao vodu koja je potom podeljena vernom narodu. Pa tako kažu, da je najviše lekovit za oči. Stari su tako govorili da je lekovita, pa i verujemo. Pa će onda i naša deca tako da veruju. I često dolazite po ovu vodu? Pa kad dođemo ovdje u manastir, onda uzmemo i vodu. O, išla sam dok sam bila mlada, išla sam. Ali sad baš trenutno za ona unuka ne mi priča. A verujem zato što smo došli. Verujem. Pa verujem. Što ne bi verovao. Kraju, u ovom našem manastiru, je običaj da bude jedan, kako bih rekao, sveopšti sabor ljudi iz okolnih mesta koji dolaze da pre svega uzmu blagoslov od crkve i od manastira i od svetinje i od mošti i svetitelja, a onda dalje i da uzmu dole osvećenu vodu. I ono što je vikar njegove svetosti, episkop Ilarion, rekao da pozove narod da dolaze i da uzimaju tu vodu koja nije s ovoga sveta, misleći na pre svega liturgiju i na pričešće kao najveću svetinju koju je Bog dao čoveku. A onda opet
Bog, videvši palu čoveku u prirodu, daje i osvećenu vodu koju smo osvetili kako bi ljudi poneli svojim kućima. Manastirska bratija svedoči o svakodnevnoj poseti velikog broja vernika ovom lekovitom izvoru. Također smo svedoci mnogobrojnih priča kako je ljudima ta voda pomogla. Svedoci smo kazivanja kako su ljudi sanjali taj izvor vode, potonošli na njega i pronašli utehu koju su tražili. Također, istorija beleži da je negde polovinom 19. veka, kada se narod ovog kraja sabrao i kada su pisali molbu knjezu Mihajlu u Beograd kako bi se obnovila porušena svetinja, oni u toj molbi pominju da je svetinja porušena, a da se nalazi kraj čudotvornog izvora vode, gde se narod redovno okuplja, posebno na dan živonosnog istočnika, ali i inače tokom godine da se ljudi tu okupljaju i da nalaze utehu. U Svetom pismu je Hristos rekao, ukoliko verujemo, možemo i gore da premeštamo. A opet, čudotvorni izvor ispod manastira je delotvoran ne samo za nas pravoslavne hrišćane, nego i za ostale ljude koji nisu naše vere, koje isto Bog miluje i voli, i time smo dužni i mi da odavde pošaljemo jednu poruku mira, ljubavi, praštanja i međusobnog razumevanja. Gostoprimstvo u Dragancu dugo se pamti. Ono je i jedan od razloga što mu se mnogi često vraćaju. A ovaj manastir živi i ovde dolaze ljudi, dolaze grupe sa autobusima u poseti manastiru. Na ovaj veliki praznik šaljem poruku tu da svako ko nije došao, ko nije posetio ovaj manastir, da dolazi u poseti manastir. Svi pravoslavni praznici veliki koji su ovde, ljudi većinom dolaze iz mnogih krajeva, iz Srbije, iz drugih republika u regionu koji su dolaze ovde na priču. Uvek se osjećam jako srećno kad dolazim na Kosovo. Prosto osjećam to kao svoju, kao postojbinu svog naroda i jednostavno veliko zadovoljstvo mi predstavlja i duhovno i mentalno u svakom pogledu. Prelepo, prelepo, stvarno prelepo. Kažem se, lako osjećam. Tako da smo lepo prošli putem, da nismo osetili put u težinu, daljinu. Tako, kao da je bilo za 10 minuta, tako. Sve više je posećen. Tako da ne samo da dolaze meštani iz Kosovskog Pomoravlja i sa Kosova Metohije, već širom Srbije, iz Makedonije, iz Grčke, bilo je i posetilaca iz Rusije, iz inostranstva vrlo često dolaze mnogi posetioci i ovo je mesto atraktivno i kao izletište, ali i za našu opštu, znači, duhovnost, tako da se mnoge svetkovine ovde održavaju. Nakon liturgije za posetioce je pripremljena bogata trpeza. U njenom pripremanju manastirskoj bratiji svesrdno pomažu i meštani okolnih sela. A za izvrsne krofne pobrinula se gospođa Rada iz Novog Sada, na čiju pomoć u Dragancu računaju od 2018. godine. Na Svetli petak je spremila više od 300 krofni. Preko 300. Od 16 kila brašna. Znači, ima mleka, ima šećera, soli, praška za pecivo, kvasa i ljubav. Osjećaj kada dođete u Draganac? Srce ovo radi. Sad bih mogla da plačem koliko mi lepo ovde. Vi nemate pojma koji život ovde. Prelep, prelep. Tu je i unuk moj došao da malo promeni vazduha i tako. Ja mislim da sam ja da negdje lebdim kad dođem ovde. Tu nema ono zašto, zato ne, ne, ne. Ljubav, prevelika ljubav. I sa bratijom i za svakog imam lepu reč. Svakom izvolite i tako. I uvek se rado vraćam. I uvek se rado vraćam ponovo i volela bi da svi ljudi imaju ovoliko ljubavi prema svemu i prema svetinji i prema narodu. Prvo prema deci, prvo narodu. I Gordana iz Bujanovca je često u Dragancu. U ovom manastiru boravi kad god joj se ukaže prilika. Dosta dugo dolazim u Draganac, još kad je vladika Ilarion bio iguman,
i on mi je meni promenio život na bolje. Ja sam dobila mnogo veliko smirenje i osjećam ovu svetinju kao moju najbližu porodicu. Zato što tu dobijam molitvu. Molitva je vrlo bitna i velika ljubav. Sve što radimo, radimo uz molitvu i iz ljubavi. Imati iskušenja, ali sa časnim krstom pobediti iskušenja. Posetioci nisu uživali samo u slavskoj trpezi, već i u kulturno-umetničkom programu. Kulturno-umetničko društvo Jovan Kojić iz Vrbovca bilo je zaduženo da pripremi svoj program za nastup zajedno sa svojom pevačkom grupom, a isto tako i etno grupa KOS iz Šilova je pripremila svoj deo programa, kao i Nikola Stojković, mladi harmonikaš koji pohađa muzičku školu Stojan Šoran, znači on je iz Parteša. I kao što ste mogli da vidite, publika je zadovoljna sa njihovim nastupom. Nadam se da ćemo mnogo češće ovde dolaziti i mi i druga kulturno-umetnička društva i da ćemo uskoro pripremiti jednu veliku manifestaciju na ovom prostoru. U saborovanju u Dragancu niko ne uživa toliko kao starosedeoci, za koje je Svetli petak zaista svetla tačka. Ja kao dete, mi smo živjeli zadovoljno. Znači, preteramo Uskrs i ne stanu nam jaja. Znači, nema više ofarbana jaja i moja majka i pokojna baba uzmu, kao danas, jer recimo četvrtak, sutra je petak, i ponovo ofarbaju jaja da bi imali sutra da idemo u manastir sa ofarbana jaja. Pored nadaleko poznatog manastira, malo ko zna da je i selo Draganac nekada vrvelo od života. Pa je, pored starog Draganca, nastanjena i mahala pod nazivom Novi Draganac. Mnogočlane porodice su svoju budućnost videle u njemu, ali, kao što obično biva, život, neko bi rekao i viša sila, često se poigra našim planovima. Danas u našem selu Dragancu ima samo tri domaćinstva. Što se tiče Srba, imamo stari meštani Albanci, tamo su oni jedno 500 metra odavde, dve kuće, a ostali su došli u vikendaši. Ovo selo je imalo u svoje vremeno oko 24 domaćinstva. Znači, tu su bili u ovoj mahali ovde gde se mi nalazimo, tu su bili Srbi, a imamo tamo jednu mahalu mala, tamo su bile pet domaćinstva Albanci. Mi smo do četvrti razred išli ovde i Srbi i Albanci na istu nastavu. Znači, nije bilo odvojeno albansko odelenje i srpsko odelenje. Sada se braća Stojiljković sa setom prisećaju svog detinjstva, momkovanja, druženja, putovanja i povratka svom selu, koje je danas, nažalost, sablasno pusto. Prava volja neka, to jest hrabrost i želja da ostanemo na svoje. Jer tu nam je kilometar odavde, manastir Draganac, zadužbina cara Lazara, i to, pogotovo mene i moju porodicu, to isključivo baš veše. Bilo živo selo.
i inteligencija. Imali smo Piroćanca učitelja tu. Tako reći, svako je završio neku višu ili fakultet. Mi smo bili od prvi do četvrti razred 54 đaka. Znači, to je, škola je radila negde do 85. 6. godine. Škola nam je na neposrednoj blizini ovde na jedno, ajde da kažem, vazdušno 500 metra. Tako da, iz dana u dan počelo je da se smanjuju deca, domaćinstva počelo da se raseljavaju. Znači, iseljavanje odavde je krenulo, koliko ja pamtim, od 70. godina. Zbog lošeg prilaza ovom novobrdskom selu razbijenog tipa i ostalih infrastrukturnih problema, Stojiljkovići su se po osnivanju porodica 85. godine odselili u susedni Stanišor, ali svoje imanje u Dragancu nikada nisu zapostavili. Ljudi su se seljavali zbog uslovi života. Znači, 73. ili 74. ne mogu da preciziram tačnu godinu, kod nas je tek ta došla struja. Nismo imali struju, živeli smo, znači nismo imali put, struja nije bila, ambulanta nije bila, škola je bila do četvrti razred. Onda peti, šesti razred smo išli u Gornji Makreš. Tu smo završavali peti, šesti razred. Znači, ujedno, da ne kažem 100%, ali jedno 80% učenika su tu stali. I danas, u društvu svojih supruga, u Dragancu rado dočekuju unuke i goste. Tu mi je brat. On ima unuke. Ja imam unuci. I vikendom, i preko nedelje, svako slobodno vreme, mi svi gledamo da ovde iskoristimo. Vazduh nemate nigde. Drugo, ja se apsolutno sve zdravo hranim. Napravio sam tu jednu mini farmicu. Mada sam imao problema pljačke, stoke, krađe, to je bilo apsolutno strašno. Ali, evo, mučim se i trudim se i opstao sam. I nadam se da će da u budućnosti tako da bude. Ovom selu, na nadmorskoj visini oko 926 metara, lepote ne manjka, pa i u njemu poslednjih godina niču vikendice. Lale je uveren da će opustela sela ponovo oživeti. Doći će vreme da će da ljudi opet moraju da se vrate tamo gde su bili. Jer vidite i sami koja je katastrofa, po bolnice pune, kafići puni, a štale prazne. I sela prazne. U starom Dragancu je, pored srpskih porodica, oduvek bilo i nekoliko albanskih, a deca su tada učena da je komšija najbliži rod. Ekstra dobro odnosi. Zašto? Mi smo se tu rodili. Moj otac se ovde rodio, njihovi očevi se ovde rodili, moj deda se ovde rodio, njihov deda se tu rodio. I mi do dan danas, mi se toliko pomažemo. Znači, stvarno se pomažemo, kad kažem pomažemo, znači mi uopšte se ne delimo na Srbi i Albance. Samo se delimo na čovekom i nečovekom. Sa starosedeća imamo kontakt. Recimo, eto, poljoprivreda kad je u pitanju, kad odemo ili obrađujemo zemljište, ugasi traktor ili zaglavimo, jedan drugog pomognemo. Bilo kako bilo, život mora dalje. Iako nije lako prilagoditi se nekim novotarijama, zbog čega se Mija, dosledan izvornom melosu, odrekao velike ljubavi prema muzici.
Harmoniku sam batalio zbog Dragana Mirkovića. Što zbog Dragana Mirkovića? Zato što se tad počela muzika, više se izgubila srpska muzika. Nema više dvojke, nema harmonika, se ne čuje. I tog momenta kad su sintesajzeri krenuli, zbog toga sam ja ostavio harmoniku. Kroz osmeh Mija kaže da je u mladosti bio šaljivdžija. Bilo je i devojaka, a poučen sobstvenim iskustvom, poručuje da prava ljubav uvek nađe svoj put. Svirao sam harmoniku. Posle toga sam otišao u vojsku. U stvari, prvo sam se oženio, jer nisam smeo da ostavim devojku, neko će da mi je uzme dok dođem ja iz vojske. Pa jeste, bila višegodišnja ljubav, ali ipak godina je velika. Posle povratka vojske, zaposlio sam se u Binačku Moravu. I tu sam radio sve do bombardovanja. Posle bombardovanja, snalazio se koja kako se snašao. Hvala Bogu, ja sam sebe našao u neki posao. Mijina supruga Jordanka, svima dobro poznata vaspitačica Daca, rođena je u Gnjilanu i za njene roditelje bilo je neshvatljivo da devojka iz grada odluči da sa svojim izabranikom život nastavi na selu. Ali, kao što oboje kažu, ljubav je pobedila. Nakon udaje, Daca nije prekinula školovanje. Kad sam došla za mog supruga, njih je bilo dva brata su oni bi i sestra. Svekar, svekrva, baba. Znači, to je bio lep život, lepa sloga. Mi smo se mnogo slagali. Iako sam bila ja iz grada, ja sam njih prihvatila kao da sam živela s njima. Tako da nisam osjećala neku poteškoću. Ja sam školu završavala kao udata, višu školu sam završila. Ovde sam živela u Dragancu. S tim, kad sam trebala da idem na ispitu, ja nisam sama išla na ispit. Mene je moja svekrva vodila, svekar vodio. Odvedu, dovedu s ispita. Imali ste i veliku podršku. Veliku podršku svekra i svekrve sam imala. Moj svekar je dugo godina u inostranstvu. On je hteo jedno vreme da povede i Miju, mog supruga, da odvede u inostranstvo. Ali pošto moja svekrva toliko godina živela sama ovde, nije htela da dozvoli suprugu da odvede sina, kaže. Ako odvedeš Miju, vodit ćeš i nju. Ako ne, ni jedan ni drugi. Znači, ona je htela da njena deca budu uvek zajedno. Da nas ne odvaja. Udala sam se u jednu zdravu porodicu. Ništa mi nije bilo teško. Nisam znala njihov život ovde na selu. Kako rade, kako kopaju, kako idu po bašte, jer ja sam živela u gradu sam se rodila, u gradu školovala. A sada smo 41 godinu u braku. Mija i Daca poručuju mladima da brak iz bilo kakve koristi nema smisla i da od prave ljubavi ne treba odustati, uprkos bilo kakvim preprekama. Pa ja bih ovako poručila mladim ljudima. Prvo, da se vole, da imaju razumevanje, da imaju toleranciju. Te tri stvari su najbitnije u braku. Iako su godine prohujale, jedno je zajedničko i starom i novom Dragancu i danas u 21. veku. I dalje nemaju asfaltiran put. Upravo to je jedan od razloga zašto se ljudi odavde iseljavaju, jer ta loša infrastruktura je naterala ljude da napuste svoja vekovna ognjišta, zato što je bila jedna opšta nebriga za ovo mesto. Uprkos mnogim poteškoćama i iskušenjima, manastirska bratija, predvođena igumanom Justinom, sledi drevno monaško učenje, spajajući umne sa fizičkim veštinama. Manastirsko rukodelje je nešto što prati manastirski život, sledeći reči Svetog apostola, ko ne radi da ne jede, i dok su vam ruke zaposlene, nek vam na ustima bude molitva. Sledeći, dakle, drevno monaško učenje,
i mi se trudimo da budemo korisni i Bogu i sebi i drugima, tako da postoje različita poslušanja u manastiru i različita manastirska rukodelja, od proizvodnje manastirskog tamjana do manastirske farme, do obrade drveta, do pletenja brojanica i naravno tu je već pomenuto gostoprimstvo. Sigurno je da je naš episkop ukrasio ovaj manastir pre svega bratstvom, jednom lepom notom samoga manastira, jednom duhovnošću, jednim rukodeljem koje se ovde proizvodi i pre svega jednim narodom, odnosno radom sa narodom. I to ne može da ostane bez plodova. To se vidi koliko je samo bilo pričasnika, koliko je bilo dece, jer naša najveća snaga jeste u našoj deci. Ovo manastirsko bratstvo nedavno je dobilo i svoju, znači, zahvalnicu i povelju za jedinstvo i napor koji pruža da okupi srpski narod i za duhovnost i, znači, za obnavljanje naše tradicije i običaje. Jedan od najvećih duhovnika, otac Nikolaj Velimirović, je isticao da ima u životu trenutaka odlučnih, od kojih čoveku zavisi večni život ili večna smrt. Mi ne znamo kada je za nas taj odlučni trenutak došao. Možda je on već danas prispeo, zbog čega moramo stražiti neprestano. Uverili smo se da se vladikinog mudrog slova pridržavaju svi oni koji manastir Draganac osjećaju svim svojim bićem.